Let's go. Let's talk brand. Community talks on a mission. Cutie insights. It's community talk. Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu Community Talk podcasta. Danas imamo jednog gosta, ali ja ću ovako da uvedem zašto je ovaj gost meni zanimljiv. Znači, vratimo se 10 godina unazad i ja na The Next Web konferenciji i tamo jedan od govornika Guy Kawasaki, mislim, on je bio jedan od prvih marketinga ljudi u Apple-u i Canva i tako dalje. I ja sad kao čekam šta će čovjek da priča i on zapravo 45 minuta drži predavanje o tome koliko je najbitnije koje ljude znaš, socijalni kapital koji imaš, kako on svog sina gura. Ja kao, čoveče, pa tu Japan, ja sam mislila to samo kod nas, to je važno koga znaš i tu sam shvatila u stvari da to nije nešto što potiče odavde, nego zapravo taj socijalni kapital je jako važan u celom svetu. Onda sam godinama kasnije upoznala tebe i sve što ti radiš i čime se stvari miljeno bavi se socijalnim kapitalom. I pomaže ljudima, founderima, startupima i tako dalje. Zapravo da kroz mreže najviše LinkedIn, jel tako, steklo taj kapital i stvari pametno ga koriste. Tako da Miljana Nikodijević, nas naš gost, došla. Bolje te našli. Ali danas ne pričamo o socijalnom kapitalu, tako a možeš i to da dođeš, se možemo dotići malo i toga. Ja ljubi sam inače posjetila s ovim uvodom na prvu godinu moju fakulteta kad sam imao predmet interkulturni menadžment. I onda sam iz interkulturnog menadžmenta smo učili japansku kulturu, znaš. To je za mene bilo potpuno otkrovenje i onda sam bio kao, wow, zar je moguće tako da Japanci žive? A onda imam jednu vrhunsku anegdotu, znaš, kada u Japanu žure ujutru na posao, da onaj koji dolazi zadnji na posao se parkira prvi do zgrade, znaš. I to sam saznao dok sam radio pre neki 10... Dok sam radio pre neki 10 godina kad sam bio u retailu i svi smo imali neka svoje parking mesta, uvek je to bilo, znaš, ono kad ko stiže i tako dalje, pogotovo kad radiš u korporaciji. I onda kad sam čuo tu priču da je u stvari onaj koji dolazi zadnji, koji kasni na posao, da njemu Japanci, znači onaj koji dolazi prvi, on se najdalje parkira. I onda to mnogo govori o toj kulturi. Eto, htio sam samo da se nadovežem. Miljana ima jako zanimljiv background zato što je puno radila sa Amerikom, a onda zadnje godine dana bila u Japanu i Kini, sad se vratila iz Kine i zapravo ideja je bila, nas gde smo pričala, kao mi stalno kad pričamo, evo e-commerce smo sad snimali i pričali, sve pričamo to je u Kini, Kina je 20 godina. Znači smo dodali Miljanu da vidimo gde je Kina danas. Dobro došla. Bolje je snašla, evo na pozivu. Ajde prije ovih kao poslednjih priča, da malo uvedemo ljude uopšte, mislim, ja verujem da većina ljudi nije bila u Kini. Mi nekako čini mi se samo imamo tu predstavu sa društvenih mreža, šta i kako funkcioniše i daj nam te neke najčudnije stvari, znači da si neke čučarce spominjala kad smo nazve pričale. Da, imala smo te. Pa prva stvar jeste da kad odeš tamo shvatiš da je vrlo slično Japanu, da kao žena se bukvalno osjećaš sigurno bilo koje doba dana na bilo koje tački u zemlji. Nevezano da li postoje kamere ili ne postoje kamere. Ja sam išla 50 km udaljeno od nekog sela veličine Beograda. Da, selo veličine Beograda. Ne postoje nikakve kamere, ali potpuno isti, da kažem, vibe. Ljudi tamo, neko bukvalno stare kuće i ljudi koji se verovatno nikad nisu iz tog sela izašli. To je prva stvar koja je veliki kontrast u odnosu na New York, gdje sam ja dosta prodala vremena zadnjih godina. I onda ti se nervni sistem opusti i kao, mislim, automatski ti se to odrazi na zdravlje. Evo sad meni drug pre neki dan kaže da ti više nemaš podočnike, kao bila si ko panda, znam te godinama. Ali to je hrana i svašta nešto, čist vazduh, eto. Znači, bezbednost i čist vazduh. To je nešto što bih... Da, meni to za Kinu malo čist vazduh mi zvuči onako nevjerovatno, ali dobro ti... Možemo da baš da pričamo, ali dobro, razradit ćemo. Ja sad si... Jel bi mogli da ovo spomenemo? Da, ovo je super. Da, smo dobili jako. Evo ga. Divna razlica. On izgleda sve pravo nekako lepo. Sama? Pa da, to je baš zanimljivo za njih. Ti kad čuješ o Kini, ti kao razmišljaš komunistička Kina. I naročito kao mi, da kažem, devojčice, evo ja sam bila takva, koja se nisam nešto naročito interesovala u tom smislu ni za ratovanje, to sam ja fuj, kao znaš, beži. I onda kad sam se spremala da idem za kino, a ovo će biti smiješno da će ljudi misliti da sam retardirana, ali ja kad sam sedela u avionu i kao vidim one filmove stare koje oni puštaju jer sam letala Hainenom i kao Drugi svjetski rat, Kina na frontu protiv fašizma. Jako sam iz fazona, Kina je bila u Drugom svjetskom ratu, znaš, ali to je taj evropski centrizam gde ti samo gledaš na zapad i naročito ja koja sam 90. godine rođena i zbog posla sam uvek gledala ka Americi i znala tamo nema ništa, oni su beda i ti kao cijel taj deo sveta otpišeš i ne gledaš u to, ali zapravo Kina
je civilizacija stara 5000 godina i onda to što ti gledaš je rezultat imperialističke Kine. Komunizam u Kini postoji samo 100 godina. I on je to infrastruktura, megalopolisi, fabrike, to sve što mora da se uredi zajedničkim radom i to što mora da fercera i gde je greška skupa i što je s aspekta nacionalne bezbednosti jako bitno. Ali te sve stvari, porcelan, svila, umetnine, suveniri, to je sve ono gde se vidi ko su Kinezi zaista kao narod i oni to negušu, oni to zapravo neguju. Sad možemo da razredimo... Ali čekaj, kako to tvoje živi zajedno? Tako što se zna da, mislim, njihova partija kontroliše sve te stvari koje su vezane za državu kao celinu i za nacionalnu bezbednost i te javne preduzeće koje su uglavnom privatizovana, ostalo ih je samo par. Oni su radili jako dobar balans između privatnog sektora i javnog sektora, onda ti kada odeš tamo malo prokopaš, shvatiš da je njima Jugoslavija bila prototip. Što je jako zanimljivo i da oni jako poštuju i kad čuju Srbija. To nema samo veze sa trenutnom političkom situacijom, ima veze sa time da smo mi prvi dokazali da možda sklopiš komunizam i kapitalizam u nešto što je kao za dobrobit građana. Što je zapravo, da kažem, mislim, od svega što sam proputovala do sada, ne kažem da se ja slažem sa svime i da mi se sve dopada kao Evropljaninu koji je navikao na neke druge stvari, ali Kina mi se čini da ima, da radi te velike akcije zarad dobrobiti društva kao celini, nije zarad dobrobiti elite ili kapitala ili čega god. Tako da spojiti ta dva znači da u nekim domenima ti znaš da mora da vidi, ti kad praviš voz, koliko sam ja shvatila na njihovi vozevi, vozila sam si brzim vozovima i slično, to operiše na maltene nultom profitu, zato što nije cilj da, cilj tog preduzeća nije da bude profitabilno, nego da bude samo održivo da bi podržavalo razvoj ostatka privrede. Znači oni su osovina na koje počiva ostatak države i te IT firme i razne fabrike i ljudi koji putuju iz mesta u mesto, tako da imaju jedan kompleksan sistem koji zahteva različite mikrofilozofije i načine upravljanja i ti jako slično Americi, zato se meni Kina sviđa kao i Amerika jer je to jako velika država. Mislim, mi smo se upoznali, bili smo obe u IEA-u, ja sam do 27 godina došla do monopolista i meni je bilo dosadno u Srbiji, šta imam ja više, mislim kao da ćeš ti ideš. Ali to je toliko velika i toliko kompleksna država da ti možeš da budeš ogroman po našim standardima i da budeš nebitan. Tako da ti ako radiš suvenire, državu boli uvu. Znači, to je tvoja poenta da se ti snalaziš ako ne ugrožavaš nacionalnu bezbednost i ako ne radiš kao što je Manus uradio, prodao se Facebooku, pa se mu oduzeli pasoše. Niko tu tebe u suštini neće da dira i to je jako slično Americi, sa drugačije, ali kažem, to je to. Tu neće oni... A čekaj, znaš malo tu da vam daš to taj background, te priče za Manus. Koliko sam ja razumela, radi se o tome da kroz tu prodaju... A što tamo pričaju? Da, to sam mislio. Pa nisam o tome pričala sam više stvarima koje mene zanimaju vezano za moj biznis sa ljudima tamo. Za Manus, koliko sam razumela, ta prodaja dovodi do krvarenja kritičnog talenta koji je kineska država školovala, da njih Amerika samo usisa da rade za njih. I oni su to doživjeli da kao pitanje nacionalne bezbednosti. Samo za školovanje, ja sam ih za ovo što ti htjela, ja sam na fakultetu u Englesku imala jako puno Kineza i ja sam baš bila u fazonu čevo je caka, a u stvari njima je svima država platila da dođu da se obrazuju u Londonu i nakon toga da se vrate i da to svoje znanje primene tamo. I to je kao neko stipendiranje koje je slično kao kod nas, ali ti zapravo tamo stvarno moraš da se vratiš i da pokažeš zašto su tebe platili tamo za tako ozbiljno obrazovanje, za tako skupo obrazovanje i tako dalje. I ja sam prvi put, znači tome sad imam 15 godina, videla i meni su oni govorili, pa mi imamo čitav program kao ti možeš bilo kada u svetu da odeš da se studiraš to samo ako će od toga država posla da ima nešto. Jeste, na taj način su jačili svoje državne univerzitete. Sad još jedna kao afera, mislim da je mnogo zanimljivija od Manusa. Pre par godina, tokom korone, kada ste bila ona situacija da su oni ubili trilionsku industriju vezanu za edukaciju i za tutoring, za engleski jezik i slično. I ti to kad čuvaš, mislim, naročito ja kao privatnik, ja sam mislila, znači, brate, samo mi još fali da imam neku državu da me ubije, kao, nemam dovoljno problema u životu, ali ti kad odeš tamo shvatiš i informišeš se, ideš po muzeji, samo ti klikne da razlog zašto su to oni uradili jeste zato što oni imaju socijalistički sistem. To znači da u teoriji dete koje dolazi iz neke Tunguzije u Kini, ako ima kvalitet i ako može da položi prijemni, trebalo bi da imaš istu šansu da se upiše na fakultet kao i dete bogataša. Ali bogataši mogu da priušte tutoring i onda oni, ja ne znam koliko znate koliko su Kinezi intenzivni kao roditelji u teranju dece na razne, oni rade učenici kod toga.
I sad onaj... Ti moji su svi svirali klavir, 5 sportova, tenis. Ovaj koji je sa sela, onda on nema, povećava se jaz i dok dođe do fakulteta, ne može da se upiše na državne fakultete, njegovi roditelji ne mogu da priušte da ga odbase u inostranstvo, a oni su vremenom pomerali to tako da njima sada državni fakulteti garantuju najbolje prilike. Ono što ti kažeš, oni imaju institucionalizovan socijalni kapital, znači koji prolazi kroz sve njihove institucije, ti se krećeš kroz institucije i tako kao ribice male u ribljaku, zajedno sarađuju i zajedno se kreću. Što je potpuno suprotno odnosu na Ameriku. Tamo kad sam pričala o mojoj usluzi, njima je bilo kao, to je zanimljivo, kao mi želimo da idemo zajedno, kao zašto bismo se razvali, jači smo kad smo zajedno. Tako da ti shvatiš da to zapravo ima sistem i da je to očuvanje njihovog društvenog poretka. Jer ako ti postoji tačka do koje ti možeš da radiš što hoćeš i postoji tačka posle koje ti počinješ da ugrožavaš državu. I sad ako ti gledaš da li je bitno da ti imaš slobodan biznis da bi imao predao slobodno engleski jezik, kada ugroziš stabilnost države od 1,5 milijardu stanovnika, pa ti si kreten. Mislim, to je moje skromno mišljenje. Isto tako i za te klince koji su ono kao manus prodali, ja razumem tu samoaktualizaciju da želiš da budeš slobodan i nisu sve radili kako treba i registrovali se u Singapur i sve to stoji. A s druge strane, nemoguće da oni nisu znali da rade nešto što ne bi trebali da rade. Tako da... Dobro, nemoguće na tom nivou da nisu znali da je upliv države, pogotovo zaši sama da je ovo šta se dešava sad sa antropikom. Svaka nova faza napretka AI-a mora da prođe kongres. Znači to je faza institucionalizacije, što znači da oni moraju da procene da li to ugrožava njih kao državu. To je sad javni resurs. I plus, naročito zato što oni nisu, znaš, oni su došli do te tačke zahvaljujući kapitalizaciji na javnim resursima Kine i građana. Znači ti građani, oni imaju jako i male penzije i dalje se oni muče, jako je njima životni standard porastao. Znači, prethodni 40 godina su ti bili gladni, žedni, šta god, da bi oni kapitalizovali i sad dođe do toga, mislim, oni imaju jako veliku tu traumu vezanu za opijatske ratove i ako vide nešto da će iole da ide u tom pravcu, čekić. Razumeš da ga zaustave odmah. Da. Japanci su jako slični. Japanci i Kinezi su jako slični. Japanci su, znaš zašto oni nemaju kante na ulici? Pa zato što 90. godina kad je jedna eksplozivna naprava pukla u metrou i umrlo 13 ljudi, povređeno nije umrlo 13 ljudi, oni su odjednom zabranili kante u celoj državi. To je malo overreaction. Ali onda, šta je to pomoglo Japancima? To je Japancima pomoglo da sortiraju đubre i u reciklaži, jer ti onda sve moraš da nosiš sa sobom, pazit ćeš da manje trošiš, ne možeš nigde da ga bacaš, a onda jedino kući ćeš moći da dođeš i da ga presortiš, ako ga ne razvrstaš, prijavit će te sused. I oni tebe zaključavaju sistem. Tako da ti, kad odeš u Japan i kad Kinu shvatiš da na dovoljno drugoj vremenskoj liniji čak i neke ifi odluke mogu da postanu dobre. A ono što je problematično kod nas na Balkanu, mi na 5 godina menjamo nešto. I mi ništa ne možemo dovoljno dugo da držimo, da možemo iz toga da naučimo i da kažemo, ok, ali sad strateški pravimo. Nego kao 3 do 6 meseci kučerga, znači sada nismo. Ne znam, ja imam problem taj, baš sam rekao ženi da što se tiče čistoće grada Beograda generalno, uopšte Srbije. Znači to je nešto što po mene uopšte ne zanima dnevna politika, iskren da budem. Da. Ali prljavština i tako mali broj radnika i takva razlika u odnosu na određene delove grada je nevjerovatna. Znači ja smatram da stvarno moramo na tome, ne treba na ničem drugom da radimo koliko treba da radimo na tom da postajemo čisti. Jer su sve... Da. Ljubljani ide bosa na igralištima i to da, tako je Japan. Tako je. Jer se plaši. Pa kažem, ne znam stvarno da li postoji neka agenda, da li postoji, ali stvarno bi, evo, prvo ja lično bi se posvetio to i može bilo ko da me angažuje, da me pozove, da što se kaže, pružimo besplatne usluge, ali mislim da je jako važno, ja stvarno decu, mi imamo 3 deci, stvarno svako detetu objašnjam zašto je važno da se stvari bacaju, da se odvajaju i mislim da čak i deca, pazi, i mislim da čak i naša deca u vrtiću sad imaju razvijenu svest što se tiče ekologije i da se sa njima radi, ali kad gledam starije ljude, znači da sad ne pričam da ne trošim naše vreme u emisiji, ali kad vidim starije ljude kako se odnose, kako zaobilaze te kontejnere, kako bacaju, da je to strašno. Znači kao da nisu, pošto si spomenula Jugoslaviju, pa sam sve spojio, kao da nisu odrastali u onoj Jugoslaviji, pogotovo ti koji imaju 50 i 60 godina i 70 godina, da je stvarno, ako smo bili bili smo čisti
generalno kao cela zemlja. Ne, da pazite ovo što se rekla, ako što je Branko malo Da. e-commerce, da je ovde problem što mi probamo 3 meseca nešto, ne vidimo brzo rezultate, menjaj i nekako retko koji biznisi, oni između ostalo priča da biznisi propadaju, zato što dovoljno dugo vremena nisu ne rade stvari koje treba da bi vidjeli rezultate. Ali to je sve stadijum preživljavanja. Ja baš, imam toliko članaka koje sam započela, ne mogu, ja jako puno čitam, a čitam jer mi je svesna sam da operativni sistem istoka je potpuno drugačiji od zapada i da moram ja sebi mozak da promenim da bi ja tamo se lakše snalazila. Ali sve se to odražava na običnog čoveka i to tebe programira i kondicionira da ti samo budeš stalno u preživljavanju. Jer kad ti ne znaš kada će biti sledeći izbori, ko će da dođe, sve se non stop ruši, ti si iz fazona, 6 meseci, razumeš? Ko živ, ko mrtav. I svedeni smo na čergu. Mi smo od jedne velike države koja je imala plansku ekonomiju, planski sistem, znači evo sad sam pričala Ljubici da je recimo moja mama učestvovala u istraživanju, ali evo jedan dečko, ja bih volila da ga pozovete u gostovanje, napisao je baš knjigu vezano za sisteme u edukaciju bivše Jugoslaviji i rekao je da i objavio na internetu u arhivu Jugoslavije postoji plan zelene tranzicije i uvođenje zelenih zakona od 65. do 2000. godine. Znači, to je bio plan koji je donesen i koji je primenjivan u bivšoj Jugoslaviji. Mene samo zanima što više toga ostaje, šta se desilo? Očijem pitan ljude, šta se desilo? Mislim, ako smo mi to kao imali, odjednom je sve nestalo. Ali dobro, vezano što si rekao za Montessori, tačnije nisi rekao, ali ja sam prepoznala tu Montessori pattern. Zašto klinci su otvoreni ka tome? Pa dosta ima taj Montessori jak upliv, a ono što ljudi recimo ne znaju jeste da kada su Amerikanci razbucali Japan posle Drugog svjetskog rata, oni su ga razbucali tako što su uveli Montessori u vrtiće. I promenili su im način na koji razmišljaju. Japanci nisu bili toliko kooperativni pre Drugog svjetskog rata. To je jako uticalo na oni da klinci počnu drugačije da razmišljaju i da se oni okrenu posle te traume Hirošime. Ja sam i tamo bila i Hirošima je inače meni najlepši grad u Japanu zato što ima jako puno umetnosti i baš se osjeti kao da, ne znam kako da ti objasnim, ti osjetiš da se tu nešto desilo i po ljudima i po energiji i po svemu. Preduhovljeno mesto. Tako da, zanimljivo kako ti znaš na velikoj skali nekim događajima menjaš ljudima svest. Što se tiče Japana i Kine, za njih je karakteristična ta kolektivistička kultura i ta kultura sramote, gde oni, javne površine će biti čiste, a Japancima je sve čisto, su oni Japanci, a Kinezima onako u stanu, zavisi od osobe do osobe, da li imaju dodira sa strancima, koliko je tu, da li je to ako je Hong Kong, to će biti spifi, a ako je Shenzhen, oni su jako brzo Shenzhen izgradili, pa onda recimo nećeš imati one zaptivke unutar cevi kanalizacije, da se ne podriguje kanalizacija, pa ne daj Bože da si u sobi rano ujutru, kasno uveče kad ljudi idu u toalet, to ume da bude strašno, a sve je prelepo. Ne o svim delovima grada, ali ima o nekim. Eto recimo kad sam srela ove Srbe, ove naše, kažu ti su ludo, mi to nigde nismo videli, evo živimo ovde godinama, a meni je od 3 smeštaja 2 sam imala problema, jedan bio financial district, drugi u IT district, tako da htelo me da to vidim. Tako da, jako su se brzo, postoji cena te modernizacije koju su oni platili, ali meni je potpuno jasno da su oni radili jako slično, ali mnogo bolje ono što smo mi trebali da radimo sa outsourcingom, a to jeste da su upumpavali ogromnu količinu para, a obzirom da su stara civilizacija, oni su znali da će Amerika u jednom trenutku da se probudi, da shvati da se zajebala i trčali su da zemlju što pre modernizuju, da bi kada se to desi, ako oni budu natreni da se zatvore sami u sebe, da ne propadnu. Tako da ja kad pričam sa AI startupom kineskim, on meni u jednoj rečenici ume da objasni šta radi, znaš zašto? Zato što se fabrika nalazi unutar države i onda on priča sa fabrikom i zna šta je problem što treba da reši. A kad radim sa Amerikancem, on počne ima neku okvirnu ideju, pa mu ja pomažem da on dobije neke pare, pa će kao kasnije da skapira šta će da radi. I to ti je fiktivna ekonomija prosto zbog te distance koja postoji između realnog sektora i digitalnog sektora, da kažem. A kod njih je ta distanca minimalna i plus ti vozovi što to jako dobro povezuju i ti onda shvatiš šta Trump priča. Njegovi argumenti, on to ne može da reši, ali njegovi argumenti, ako se samo na argumente fokusiraš, su zaista realni. Oni njima ljudska prava su sada jako veliki problem da oni uzmu i celu zemlju pretumbaju da bi mogli da se takmiče sa Kinom. Jer ljudi to ne shvataju, njima će lično to biti gore, oni neće da im bude gore, a Kinezi su navikli da ih gaze. Oni su shvatili da ako ne budu se držali zajedno, bit će drogirani, umiraće, bit će ubijani, doći će opet Japan, bit će katastrofa i oni su iz fazona manje zlo, znaš. I onda su svjesni da moraju da se drže zajedno i neke stvari tolerišu. Tako da su mi tu Evropljani. Pitanja. O privatnom kapitalu i funkcionisanju uopšte u takvom kontekstu
zatvorenosti i dalje, to ne možeš da dobiješ odgovor i ovo. Možeš da dobiješ, vidi, ovo je sad ekstremni primer, ovo je ekstremni primer situacije koja je baš vezana za njihovu istoriju i oni smatraju njima istorija jedan od poluga za propagandu i za instruiranje naroda i kao što su i ono tipa i arheološke iskopine i muzeji i sve živo, jer oni ojačavaju državu kroz polugu i ti shvatiš što je nama ta Vinča bila bi značajna. Da ti znaš ko si, jer kad ti znaš ko si i kad dođe neko i kaže ti si rob, ti kažeš ne, ja sam Kinez, ja ovde postojim 5000 godina, ta istorija, znaš. Dobro, da, mnogo ljudi su. Jačati volju. Pa različite su mentaliteti, znaš, mislim, ne možemo i da se poredimo kao zemlja i sa brojem stanovnika i... Pa i sa diverzitetom, oni imaju 56 naroda, 91% su tih Han Kinezi, ali recimo ono što kada se provlači, da, to si rekla si za medije. Dosta toga u medijima, ja sam kad sam se uključila posle mesec dana na mreže, sam se baš iznervirala, nešto sam ja mislim na Guardianu videla, što je izvrtanje iz konteksta. Tamo ti imaš slobodu da praktikuješ koju god da hoćeš religiju i imaš ono sliku Xi Jinpinga i on kaže imate slobodu sve, i nošnja, i religija, i obredi. Nemojte nasilno da mi pokršavate druge. Jer oni ne dozvoljavaju da se nasilno, da se van prirodnim metodama menja sastav stanovništva, jer oni to gledaju kao baštu, isto kao Japanci. I to postoji neki balans, treba ti stršljen, treba ti ovo, treba ti ono, i nema tu nekog pokrštavanja. Ako dođe do pokrštavanja i separatizma, tu su mere... Tu će država reagovati. Tako je. A sve ovo ostalo, samo da znaš da nad popom ima pop, a ti imaš potpuno slobodu. Ja sam na ulici pri ljudi upučeni u narodnu nošnju, bakica neka, jer nosi dete u platenoj korpi, ja vas ne zezam, niko nije drugačije, ni čudno pogledao, govore svojim jezicima i onda se ti malo zapitaš, znaš, kao znaš taj diverzitet, Amerika se odlično brendirala za diverzitet, ali koliko je ta diverzitet zapravo, tačno to je upitno. Kao mi svi beli jednaki, i naročito kad živiš tamo i vidiš, mislim, sve ono što mislim. Ali hoću da kažem da ti shvatiš da je jednoj državi koja zapravo ima garantovano pravo svakom čoveku, bez obzira da li je kozak iz plamena od 7000 ljudi, treba policija. Jer ti policija treba kada se ljudi međusobno ne razumeju. Kada nije zajednički jezik. Nekako kad pričaš to kako se ljudi ponašaju, s druge strane taj nadzor, policijska država. Htjela sam da se dotaknemo malo i te priče o tehnologiji u smislu. Ja toliko ljudi za koji se pričaju kao ne možeš samo da plaćaš keš, samo ova aplikacija. Mene zanimaju električna vozila, evo imam tu napisano. Netačno. Znači keš sam koristila svuda, nisam trebala plaćam banci proviziju, sve što je preko 200 juana, ja platim 199 karticom i izvedim keš. Svuda možeš keš, netačno. A čekaj, recimo električna vozila, to baš to kao BYD i Didi preopravili čak i Pirinčana polja električnim vozilima. Mislim, tačno. Zašto je taksi toliko jeftin i uopšte mislim to, baš ćemo imati u epizodi, već smo dogovorili, mislim ovog našeg jednog kolegu za Gili brand, znamo i što imaju par ovih sa brendova i BYD, sad mi je jako zanimljivo, vozio sam se pre neki dan s jednim taksistom u novim Lincoln, mislim da se zove automobil kineske proizvodnje i onda mi je bilo fascinantno kao kakav tip ljudi to vozi, znaš. Uglavnom, kad odeš u neka ruralna, sam malo da se nadovežem na tu priču iz ove naše perspektive, kad odeš u neko malo ruralna područje na Balkanu, uglavnom su tu Mercedesi, uglavnom je tu Volkswagen prisutan i ne možeš da vidiš jedno drugo auto. Da ne kažem i oko Srbije okruženju. I onda, znaš, sad da gledam kao tip, koji je tip ljudi koji vozi, uglavnom su tu neki moderni ljudi, pa mi on sada ispričao da imaju neku agenciju, pa njegova žena rade sa Kinezima, pa on u stvari taj cargo vozi zato što ne znam, puno kontakata, mogu da šire posao i tako dalje, znaš, i onda deluje prilično futuristički i sada vidim ljude koji onako brzo pristanu i kao hoće da probaju, pogotovo pošto je električno vozilo u pitanju i sada, znaš... Čekaj to pitanje, ja znam mnogo ljudi koji su pozvali kinesko, znači loše. Mislim, oni mnogo imaju da rade još na brendiranju svojih stvari kao nepuštenu, sve da ne, hoću kažem, čini mi se da su kroz to je moj zaključak bio, da su sada kroz autoindustriju, mislim, oni su prisutni u toj tehnologiji, najprisutniji, mislim, sve se proizvodi u Kini, ali hoću ti reći, čini mi se da je taj kineski, neke kažemo vrednost kao brend, da su tako je, znači, prestigli Nemce u smislu kao nekog kvaliteta, da ti stvarno, kad uđeš u kinesko vozilo u 2006. godine, je to neka totalno 10. dimenzija i sad me zanima ono kao behind story, ako me razumeš, to je moje pitanje, kao da mi daš ono iz prve ruke, kao šta se desilo?
par stvari, ne možeš toliko lako da proceniš ko vozi koja kola i kao tamo gde postoji velika sloboda izbora ti možeš da vučeš te procene vezane da interveniše država ko vozi koja kola koji tipa. A Kina je donala odluku i rekla svima voze električna vozila, subvencije i ja mislim da su, sad ću lupiti kroz par godina, maltene ceo vozni park Kine zamenili. Zašto kažem Kine, ne samo moderne Kine? Zato što sam se ja vozila od Pekinga do Chongqinga brzim vozom. Chongqing ti je i unutrašnjosti, oni prestonice revolucije, tamo su prestali, tokom drugog svjetskog rata kad su se klali, tamo im je bio centar. I Pirinčano polje, ono kao tuga, brate mili, ono Tamaru, ono što renovira kuće da pošalješ tamo, džip, najnoviji, razumeš, ispred. Ali ti shvatiš da to možda nije kao što bismo mi interpretirali srpsko kao, znaš, neki kompleks, nego njima to bilo toliko jeftino i država je stimulisala da bi bolje povezala i te ruralne predele sa gde ne doseže voz i gde nema stanica sa ostatkom ekonomije. Tako da su oni naglo od 2018. godine oborili zagađenje vazduha, ono kad smo se sad uključivali, ti si rekao malo mi je čudno to što kažeš. To što znam da je uvek bilo da je. Ali ja sam tamo, ja se nisam nakašljala za 2 meseca, jer je sve zavljeno. 2018. do sad? Pa, evo recimo tamo gde sam ja odsela u Pekingu, to je 6. prsten, i kao tamo sam uzela, bio mi zanimljiv hotel i onda sam opet kopala grok, deep sea, šta god, i ja tu shvatim da je to bila distrikt za čeličane 2018. godine. To je toliko bilo zagađeno da je olimpijada bila pred otkazivanje koja je trebala se drži u Pekingu. I oni su se obavezali da će oni sve to da počiste, da će da izmeste čeličane kao unutra i da će tu da naprave startup hub. I to su radili. Znači tamo gde sam ja odsad, to je jedan modern nov kraj. Ja sam došla ujutru, u 3 ujutru, u 7 ujutru, pošto nisam spavala, pogledam kroz prozor, penzioneri sade mladice ispred mog hotela. Znači drveće. To samo ide i oni su doneli odluku kako to treba da izgleda. To je Beograd na steroidima, ja tako zovem, Peking. To jako liči na Beograd i ti se tamo osjećaš. Znaš, u Americi je potpuno drugačija istorija, potpuno drugačija legacy, potpuno drugačija arhitektura i ti ne možeš da zaboraviš da nisi kući, a ovdje nekako i možeš, samo veće, znaš. Tako da malo zanimljivo je kao kad se vratiš u Srbiju, Beograd je mnogo lepši, vidiš potencijal kako bi to sve moglo da izgleda, jer je nešto tome slično postoji na drugom mestu. Tako da ako su oni do 2018. godine uspeli to sve da iščiste, ja pila česmu, brate, tu, i sve je čisto i jedino je malo tu u Pekingu jača voda, imam osvetljivu kožu, pa sam morala kupim dodatne neke kreme, ali dole na jugu je mekša voda, tako da nisam imala problem. Ali oni jako puno proizvode, ti imaš jako puno iteracije da nešto naučiš i samim tim ti kroz inkrementalna poboljšanja imaš inovacije. Amerika ima inovacije po osnovu toga što nemaš nikakvo ograničenje, možeš da radiš šta god hoćeš. I onda oni imaju veće skokove. Ali oni imaju problem u implementaciji, jer upravo zbog tih ljudskih prava i svega i fragmentacije na nivou države, oni ne mogu na svoju državu to da primjene, a Kina je samo iz fazona partija naredila, svi to radite od sutra. I onda oni po ekonomiji obima stvaraju za te infrastrukturne stvari koje zapravo pomažu cijelini društva, oni se mnogo predižu. A ti kad podigneš cijelinu društva, onda mnogo lakše radiš kapitalizaciju. Jer kapitalizacija se uvek oslanja na ono što radi javni sektor i uvek što radi država. Ja sam mislila suprotno kad sam počela kao preduzetnica, a onda sam malo i radila sa nekim akceleratorima i sam se čudila, brate, zašto je meni uliko teško? I kad god samo neko viče imam tatu i rekao, brate, nemoguće. A ti shvatiš da malo. Mislim, možeš ti svojom voljom sve da prevaziđeš, ja ću uvek u to verovati, ali hoću da kažem da, mislim, i taj Neuralink koji Musk gura, tu ja sam čitala u jednom magazinu iz San Francisco, sam našla da je univerzitet u Kaliforniji 98. godine uveliko to radio. Znači, on je nešto što je bilo, povećava efikasnost privatno i cut out the fluff da mogu da urade, ali ta osnova, mislim, ajde da gledamo kao filozofija rata, mislim, to je problem našeg sveta. Kreirao se imperativ u našem mozgu da ne možemo da napredujemo bez pretnje rata. Ali Nikola Tesla je bio jedan od najvećih izumitelja svih vremena, a nije čovjek bio motivisan ratom. Znači, nije to baš tako, nego zbog nekih interesa se odgovara da se gura imperativ rata kao načina za napredak. Kina to nema, iako ima, ja sam bila i po vojnim muzejima, ali zanimljive su njihove poruke. Mislim, ti kad pročitaš sve to, suština jeste, za rat smo spremni, ali biramo mir. Ali ako vi odaberete rat, napravili smo, ćeraćemo se, znaš. Ali mi opet biramo mir. I na kraju samo mir. I mir, a ono iza tebe tenkovi, razumeš? Tako da,
zanimljivo je vidjeti alternativni način na koji se rešavaju problemi, jer ti počneš da pretpostavljaš da ne postoji taj futility narrative. Ne može drugačije osim da budeš cutthroat CEO, ne može drugačije osim ovako. Vrate, može. Može. I samo što vidiš alternativu, ne znači da ću ja sada izaberem i da kažem, Kina, meni je samo super. Ali ti podstakne mozak da kažeš, možda nešto treće bi bilo super za nas, kao znaš, za naše prostore i za to. Tako da to što se tiče tih kola, kod njih je to državna akcija. O kvalitetu i percepciji. Ja sam se vozila samo električnim kolima, osim kad sam bila u Hong Kongu. U Hong Kongu se guraju Toyota, japanska vozila, i to kao starije koje su iz 70-ih. Tamo ima jako malo električnih automobila, ali u Kini su sve... Hong Kong smo mi. Da. Električni automobili su svuda, vozila sam se i Teslom, vozila sam se BYD-om. Sad, ja ne znam da li je to kvalitetno, jer meni se čini da su oni to kupili u zadnje 3 godine. Sad, koliko to treba da traje, kako oni definišu kvalitet? Oni drugačije definišu kvalitet. Sad sam htjela da kažem, ja mislim, ja sam sa padljenici koja sam pričala, baš je bila ta rečenica kao, u Kini potpuno drugačije definišu kvalitet, nije to tako kao što ti misliš. Pa sad je jako zanimljivo, recimo Japan i Kina imaju jednu sličnost koju sam ja uhvatila u Japanu kao nita, onda mi je i Kina bila jasnije. Najstarije firme u Japanu su 1400 godina stare, one se bave obnavljanjem njihovih hramova koji su svi u drvetu i ručno oslikani i sve to. I sad, kao ti kažeš, bože, koji budal, kao u drvetu, što ga nisu napravili cigle, kao znaš, napredovali smo? Ne. Zašto? Zato što je to tako bilo u drvetu i treba da bude restaurirano. Su ti svi kao turšija, kiseljenje, prezervacija, Japan ti je ogrez u tome, malo su i preterali, mogli bismo reći. Ali drvo propada na 20 do 30 godina. A to su sve porodične firme. I oni se osiguravaju da svaki naslednik ume da izgradi hram od voda do vrha. I tako se znanje ne gubi. Njima je Kinezima imperativ, to je pričao i onaj CEO Apple-a, da njima je imperativ da im znanje bude u prstima i da oni uvek mogu nešto da naprave. I znaš, mi kad smo pričali o onoj Jugoslaviji kada se raspadala, oni nama dali samo proizvodnju, mislim da smo se malo tu zajebali da to zapravo bilo dobro. Samo da je trebalo da sačekamo dovoljno dugo da se dokaže da je to dobro. Znači, to je, zamislili smo mi odabrali da se fokusiramo u proizvodnju u trenutku kada je neoliberalni kapitalizam kreirao imperativ outsourcovanja proizvodnje. Strava. A ti to tek vidiš kad pređeš pola sveta, brate mili, ti misliš da smo mi žrtve ceo život i onda odeš tamo i kažeš, kao znaš, malo te zaboli glava. Ali što sam htjela da kažem, ti shvatiš da oni drugačije definišu kvalitet i Japanci, oni imaju jako puno zemljotresa. I njima je normalno da kuću ima samo jedna generacija, što ima naslediš. To će onako da, samo pitanje vremena kad će padne, znaš. I onda te ćeš kupiti nešto drugo, plus oni će sada... A mi to pravimo za 6 generacija. Tako je. I onda se ti vezuješ za to i daješ mu ličnost. I onda je to strašno, znaš. 600 godina. Što to ne radi. A oni to gledaju dobro, to mislim Evropljani generalno. Znaš, mislim kao Srbiji, nije to. Mislim da je evropska kultura takva. Znaš, mi volimo to da bude nešto da je 3000 godina staro. A zamisli ti da li je to povezano sa nepotizmom i sa kulturom nesposobnih naslednika? Da, jer ako ti imaš sina koji tebe, on mora da napravi taj hram. Inače ode, sramota, znaš, tuga, planirao si nas. I tu postoji neki pritisak da oni, i onda sam čitala u jednoj knjizi, baš je uporedio Japan i Kinu, te čekaj, mislim da je proteran iz Kine zapravo, što je čitam svašta, pričao je da je NASA došla do nekih zaključaka i to je nešto, kao šaslovali su ga tamo, nisu ga koristili. Posle 10 godina oni nisu znali gde su, oni nisu vodili pismene beleške vezano za taj izum i oni su morali 50-60 miliona da potroše da opet izumu to što su zaboravili. A Kinezima i Japancima se to ne bi desilo, su mi prezervacija, ono što smo jedan, da ne radimo opet. Je upravo to. I onda ti shvatiš... Zato su sporiji. Ali imaju taj eksponencijalni. Sporiji su oni ovako, ali kad država te kleplje dozgo ima se prilagođavaš. Tako da oni imaju te sisteme da kompenzuju, jako dobro znaju sebe. Mislim da je kod njih imperativ to što oni jako dobro poznaju mane svog naroda i vrline i optimizuju za najslabiju moguću kariku. Da mi neću se bolimo. A Amerika bankuje na najjači, onda će naći da vukove ostale, način kažu fuck off, znači, znaš, mislim, i što ti je veći taj jaz, ti imaš manji osjećaj da su oni ljudi i plus ako si došli iz dobre porodice, ti si sve zona, ja sam sve sam, a Ćale ti bio vlasnik rudnika dijamanata, znaš, malo, i ti razumeš da ti ljudi ne razumeju, ali to također nije tačno, a u Kini ti malo ne dozvoljavaju da to zaboraviš, jer sistem napravi tako da ne puca, znači da ne puca. Šta je najslabiji karika sistema? Pa oni smatraju da je najslabija karika poročan čovjek koji će da se povede za zapadom.
i koji će biti, jer oni zbog tih opijumskih ratova, ne znam koliko znate detalje, njima 40% populacije bilo na heroinu. To je 40 miliona ljudi. Njima se cela država raspala zato što jednom kad probaš heroin ti ne možeš da se skineš sa njega. A zašto je kao se to desilo i zašto oni imaju taj, tu kad kreneš da, mislim, super je kad odeš u kinu da kopaš jer ti shvatiš koliko nekih stvari u Americi tek treba da se... 40 miliona ljudi su bili na opijumu. 40 miliona ljudi. To je ludilo. To je ludilo. Oni su se raspadali. Znači, drogirana nacija. Da, i zato oni kažu pojedinačan čovek će uvek da pogreši, držite se u grupi, ti brazi na mlađeg brata, ne smeš da mu daš da on pogreši, država kao otac. I to sve ide iz traume, znaš, i Japan ima isto prezervacija da ne propadamo, ali ne smemo više nikog da napadamo zbog te atomske bombe, jer njih je bolo duplo, oni nikad nisu bili poraženi pred Drugog svjetskog rata, znaš, a za njih je to jako veliki... Misli su na ostalo da će se sačuvaju. Ali ti shvatiš šta je za njih imperativ, uvek je bio rat tamo negde, nama je kući ovde lepo, i onda bam bomba, i onda su oni rekli, mi smo našom neodgovornošću doveli do toga da naši civili i žene ginu, to je za njih bilo strašno. I što su oni jako osetili tu da su doveli, znaš ono kao ideš, nosiš neki barut i kao curi za tobom i ti zapališ tamo, ono se vrati izgoreti kuće. Mislim da su oni to tako doživjeli i onda su zbog toga oni motivisani otišli u taj pacifizam i sve to. Jeste da nisu ni mogli od Amerikanaca kako god se dignu ovi klepe od ozgo, ali dosta je toga, znaš, i onda ti shvatiš da njih boli uvo to što im ekonomija stagnira 30 godina, njima čovjek živi 150. I on kaže, vi ćete da propadnete, samo je pitanje vremena. Ja sam pričala sa japanskim CEO-ovima, executive. Oni kažu, to nije država, to je korporacija. I kaže, mi ovdje stojimo 1000 godina, Kina kaže 5000 godina, polako. Znaš, tako je. To kad pukne, to će da pukne. Mnogo si dala dobru poentu koja mi se dopala, a to je da neke firme treba da budu neprofitabilne jer to je njihova uloga. Tako je, i to su onda javne firme. Tako je, i čini mi se da toga nama fali i čini mi se da svest, pogotovo ljudi na Balkanu još uvek... To će u Americi da se napravi, ne mogu ne bez toga. Pa, mislim, već oni imaju neprofitabilne firme. Ne, moraju javne firme. Javne firme, to, da. Oni će to sve da nacionalizuju, vidjet ću. Ali pazi, Amerika je sad u toj prekretnici gde ne znaju kako da svoj sistem ukrote, znaš, jer tamo je... Oni 200 godina nisu ali to je inkrementalne inovacije i adaptacije. I Kina, to sam ja shvatila, Kina je fantastičan evolutivni sistem. Ne možeš Kinu danas da gledaš sa aspekta maoizma. Oni kažu da imaju 3 za sada ere. Prva je taj maoizam, idealizam, druga, zaboravila sam kako se zove, i treća je, sa Xi Jinpingom je došao socijalizam sa kineskim karakteristikama. I ti tu shvatiš, svi sad, oni su u jednom trenutku shvatili da taj staljinizam ne može se primeni na Kinu, jer oni imaju narod, njihov narod su malo onako lalamudasti, vole da i mnogo ih je, znaš, i plus 56 naroda. Ne možeš ti to da uniformišeš bez genocida. A oni neće da rade genocid, razumeš? I onda možeš da imaš policijsku državu. I onda ti shvatiš zašto Amerika mogla da ima vojnu državu, a nije policijsku državu. Pa sve su pobili, razumeš? I onda su oni došli i rekli mi beli jednaki, crnci robovi i to ti je Grčka. To ti je Rim. Kao mi svi demokratija, a ovi crnci, pa ti nisi čovjek, razumeš? I sad će to da se promeni tako što će to da ubace robote. Da. Razumeš? Roboti će sad da budu robovi i sad će ovi moći da se podignu. Ali... Što je bilo pojenta, izvišli smo i pedulja sam se A čekaj, vrati se na robote. Mene sad zanima. Da. Šta se dešava sa robotima? Pa to utiče jako na Kinu kao i na Ameriku, ali najveći utjecaj toga se vidi u servisnim industrijama. I onda oni realni sektor štite, jer oni realni sektor nikad neće dozvoliti da propadne, jer je realni sektor osvojina svega ostalog. Ali u digitalnom sektoru oni ne brane da se dešavaju otpuštanje. Oni se stvarno ne mešaju, osim ako ti ne ugrožiš nacionalne interese u poslovanje, ti znaš gde možeš da operišeš, gde ne možeš da operišeš, i oni su, znaš, Kinezi su jako slični nama po tome da su navikli da ima neka sila odozgo koja će da ih klepi, pa su postali kreativni. Da to izbegavaju. Za razliku od Amerikanaca kojima ne može da padne na pamet, i kada odeš u New York prvi put i shvatiš, oni toliko pravo hode, ja kažem, Bože, njima u nebo nikad nije palo na glavu. Da se tačno osjeti da oni nemaju taj osjećaj da njima kao, znaš, zastava, da. A mi samo ovako idemo. Da, i vidi se i u stavu ljudi. Ali to sa robotima, to mi je rekao jedan dečko, ja ne baš došao iz siromašnog sela, država ga je stipendirala, on je inženjer, sada preduzetnik, ima biznis od $500,000 godišnje prihoda, i on kaže, imam mali biznis i ne mogu dodam više bez da se upetljam u politiku, to mi se ne radi. I njemu kažem, druže, tako je u Americi. Znači, CIA finansirala Google, veruj mi. I on tu kao, ali oni su zatvoreni tom bablu i oni ne vide dalje od toga, jer imaju svoje mreže, cijel taj ekosistem. Kina ti je dovoljno dobra, ti budeš uspešan. To je ogromna zemlja i onda ti ne moraš da izlaziš iz Kine. I malo ko se odluči da izlazi. Ali što se tiče tih robota,
nebrano neotpuštanje i onda svi ti ljudi koji budu otpušteni, ali zato oni ne uvoze migrante da rade Volt, Glovo i da voze taksi, nego ti ljudi dok se ne snađu mogu da zarađuju, neće biti poniženi, radit će te honorarne poslove i onda kad nađu nešto drugo će se prebaciti. Filozofija bašte, gde ćeš ti da ideš? A kod nas za uzdržavanje energije se koriste kladionice. Kladionice kad bi se zatvorile, ovde bi bio haos za 48 sati, jer ta energija bi morala da ide negde. A ljudi su drogirani, sede za ekranom, to je zavisnost. A oni to ne dozvoljavaju. Oni imaju ta narodnu lutriju Kine u kojoj ti plaćaš tiket da dobiš nešto malo i welfare je za drugi. Dobro, tu treba da se informišeš dodatno da tamo su zakonom zabranjeni i kako se zove, gubi se glava, sada ne pričamo, mislim svakoga nećemo moći da oglašavamo epizodu, svašta izgovoreno, ali Stvarno? evo Ljubica, rekla si upravo to ime koje se ne izgovara. Ko te Da, YouTube, pa ne na YouTube, prosto postoji pravila i stavite kao da je politički tip emisije, ali nema veze. To sam već zaključili. To je etiketa. Etiketa, da, ali hoću ti reći da, na primjer, to su jako, vidi, to su ti najveći kockari, sad kad si otvorila temu i sad kad možemo otvoreno pričamo, je to ti najegzotičnije tržište azijsko za tu industriju. I tamo se takvi volumeni prave, to što sad ti misliš o Srbiji kao nekom tržište, jako malo tržište i puno igrača, i sad tebi deluje na cifru, na broj stanovnika da tu ko ima puno igrača. Ali prave pare, znaš da su na azijskom tržištu. I oni su toliko... Uključujući Kinu. Znači, Kinezi se, inače, da li si znala da u Beogradu postoje samo kineski, kako se zove, kazini, da Kinezi... To mi ima smisla, da oni tu zadovoljavaju potrebe. Oni jako puno igraju to, znači oni su strastveniji su nego mi u tome. Zato što su pritiknuti sa svih strana. Ali hoću ti reći da azijsko tržište je ogromno i baš zbog toga što je zabranjeno, i sad to isto mora da malo razločimo, ja sam to par puta pričao, znači, ali sad nije tema emisije. Suština je da se stvari drže pod kontrolom kad nešto nije zabranjeno, kad postoje jasni zakoni. Kod nas i u Evropi postoje užasno jasni zakoni, i zakon o oglašavanju i zakon o, kako se zove, igranju. Problem je, sad isto je pokrenuta jedna peticija, mislim, koju također podržavam, u Bosni i Hercegovini, ali samo se postavlja pitanje, to stalno pričam s ljudima, pogotovo ljudima iz udruženja, to je da ti pritiskaš beli deo priče. Znaš što se dešava? Pravi se crni deo priče, ili sivi deo priče, koji onda raste eksponencijalno, a pogotovo navike ljudi koji danas na telefonu mogu sve da odigraju bez da se bilo gde pomere. Tako da, hoću ti reći da su Kinezi strastveni kladioničari, baš onako, i da je to onako tržište za baš velike igrače i nekako ga doživljavaju kao neki veliki uspeh i, kako se kaže to, kao neki, ajde da kažemo, krajnji cilj da kad neko ode na to azijsko tržište uspe u tome, ali je sve naravno pod kontrolom i strogo je zabranjeno i strogo se na crno i na sivo igra, ali prosto je to nešto što, kako bi ti rekao, nije sad utiče, ali kod nas je, samo kažem, bilo bi dobro da se više suzbije to sivo, manje to belo je belo, mislim. A i reći da ne budu preko puta škola, mislim. Dobro, to je naravno tema za sebe. Ne, ali dobro, tamo smo zakrenuli ovo Srbija, Kina, posle povratka ovde. Šta ti je nekako najveći utisak vezan? Najveći, pa sad Srbiju? Iz perspektive Kine. Ja čekam da se vratim da jedem hranu tamo, zato što tu hranu mogu da svarim, to mi je najveći utisak. Tamo šta, gluten, mlečno i šta? Jako malo mlečnog, imaju te probijatske jogurte, oni nemaju sireva, oni jedu tofu. Nemaju žitarice u smislu pšenice i toga, oni jedu pirinač. Onda ono što mi ovdje jedemo kao kinesku hranu, to mi je hajla, to nije kineska hrana, oni imaju jako puno povrća, turšije, salata, mesa, njihova hrana je jako ukusna, ne koriste toliko puno soli, Japanci koriste više soli. I onda to sve meni prija, mislim, ja sam se skinula sa probiotika. Znači to nema veze, pošto ja nisam bio u Kini, znači nema veze s ovom kineskom. I lokalna je hrana, znači ono što se gaje u okolini Shenzhena se prodaje u Shenzhenu, jer oni imaju plansku ekonomiju koja računa da će doći do neke pandemije i da se ne oslanjaju na te lance nabavke koji će biti fragmentirani za razliku od Amerike. Oni nastoje da gaje što više. Pa optimizuju za najgori mogući scenariju, jer imaju dovoljno dugu istoriju da znaju da je to... Da će doći. Da, i da je samo pitanje vremena i da je to trenutak u kom se lomi država, a njima je važno da se država ne slomi. Ali ono što ti kažeš, što si rekao, baš da kao to je baš zanimljivo, ne možeš ti prirodu čoveka suzbiti ni promeniti, ali kao to ti je alternativa i zanimljivo kad ideš iz sistema u sistem, vidiš šta je Amerika bolje uradila, šta su oni bolje uradili. I naravno, sigurno će sad se Afrika diže, bit će zanimljivo pratiti šta će oni da rade. Vidiš samo, kad si spomenula sport, nevjerojatan utisak ljudi, da zaključimo, pa će Ljubica da pitanje, da koliko smo se stvari promenili da su Afrikanci toliko prisutni
I u evropskom sportu ti imaš, na primjer, Francusku koji ima samo igrače iz Afrike. Da, ne pratim. I uopšte, hoću reći koliko su Afrikanci prisutni. Evo sada, na primjer, veliki bezbednosni rizik ti je utakmica između Holandije i Maroka, zato što svaki 5. Holanđani je Marokanac. Tako da, sa te strane, skroz se sve promenilo, mi nismo ni svesni toga, pogotovo na tlu, kako se zove Evrope, pogotovo sa uticajem, kako se zove uplivom Afrike, to je nevjerovatno, ali ja kažem opet da smo tu mi. Sad kad gledaš to, pominjala si da je njima Jugoslavija bila nekako uzor za neke stvari, šta se jedno moglo bi bolje da uradim? Tvoj utisak, dakle, pošto sam malo rekla šta ti misliš, pa ne znam, to je samo moj utisak. Mislim, mi ovde dolazimo ljude koji neki svoj stavi utisak, šta ti je utisak? Pa, ja sam u Šenženu bila u jednom parku Bratstva i jedinstva, u kome su svih 56 naroda i narodnosti imaju svoje kućice, sela, narodne igre, plesove i onda je to meni trigirovalo to spoznaju da oni uopšte nisu ubijali crkvu ni to specifičnosti vezane za kulturu, nego da to zapravo taj diverzitet neguju i da im to dozvoljavaju. I onda sam kao razmišljala taj Deng, i to je ono gde sam se malo izgubila bila, oni shvatio da ne mogu oni da se bave staljinizmom i tim komunizmom, jer oni će onda izgubiti kroz tu kulturološku revoluciju sve ono što njih čini da se oni sećaju svoje prošlosti i što im daje da imaju taj dubok koren da mogu da se odupru tim raznim nekim napadima, jer su oni stvarno velika i bogata zemlja. I onda ti shvatiš da mi kao narod smo imali sudbinu koja donekle može da bude paralelna Jevrejima. Mi smo jako često ostali bez zemlje. Jedna institucija koja je opstajala jeste bila crkva. I crkva nas je držala da mi i u teškim okolnostima imamo spiritualno vojstvo kako treba postupimo. Ako ste čitali Pupinov memoar, on je u Bibliji i u veri traži inspiraciju kada treba da se pozabavi novim izumom. Majka mu je bila jako religijna. I ti shvatiš da svi ti naši ljudi, da kažemo pre nego što je došao komunizam, su crpeli u jako teškim trenucima za teške odluke. Kada nije postojalo vojstvo, okretali su se crkvi. I to je, mozak je naučen da tako operiše. I onda kada se desio komunizam, sad ja ne znam, istoričari sa kojima sam pričala kažu da mi nismo terani da se odričemo toliko vere, nego smo mi na to pristali. I da smo mi verovali u to bratstvo i jedinstvo i da nije to baš bilo tako. Sad ja ne znam da li je to tačno, ali ja mislim da u dizajnu države, apropo toga da Tito nije bio Srbin i on nije razumeo šta Srbima znači crkva, da dizajn nije bio dovoljno dobar da ulogu crkve isisa taj ekstrakt i da zameni da srpski narod kada se dešavaju 90. sad ja ne znam, ja sam iz Srbije čula, imam drugaricu koja je iz Bosne i ona mi je rekla jao, sve je propaganda, to nije tačno i ne želim uopšte da ulazim u tome šta se dešavalo, šta se nije dešavalo. Hoću da kažem da koji mi imamo ljude koji su na ratištu, koji su iz komunističkih porodica, iz vojnih porodica, verovatno nisu religiozni, verovatno je bilo zabranjeno da idu u crkvu, koji nisu upoznati sa time šta znači biti Srbin. I imamo kući ljude koji su krišom išli u crkvu i znaju šta znači biti Srbin. I sad tebi neka televizija kaže nešto se dešava u Bosni, srpska vojska kriva. Ti ćeš reći mi to nikad ne bismo uradili. I ti ćeš biti u pravu, jer mi to nikad ne bismo uradili. Ali to ne znači da na terenu se nisu našli neki radikalni elementi koji ne predstavljaju naš narod, koji su možda nešto drugo. Ali hoću da kažem da smo mi izgubili to vojstvo i onda se kao 90. godina kao vraća neka crkva, ali to je više bilo, sad ću da istetoviram krst i da mi piše da sam, ali ne ona suština. Mislim da smo se tu malo izgubili da ove buduće, kako budemo dizajnirali društvo u kom želimo da živimo, moramo da shvatimo da ne smemo da sebi da dozvolimo da imamo, jer sad se puno ulažu u vojsku, i kod nas, da imamo vojsku bez duše i da mi zaboravimo ko smo i mislim da sad je sve providno, vidite da se neke stvari su se dešavale na Bliskom istoku decenijama unazad, da sad kad su društvene mreže krenula da je vrišti i onda sad ceo svijet to zna. Znači, a ispostavlja se da su svi znali, a kao znaš niko nije znao. Tako da... Meni baš zanimljivo da mi je totalno ovaj motiv ove epizode to znati ko si. Tako je. Nekako, ponovno se vraća na priču koju sam pričala u marketingu, ta autentičnost i budi to koji jesi i to cenjenje novih generacija. To se baš osjeti u Americi. Ja u Americi kad sam ja kao moj drugarici kažu, brate, ti si tamo, ja po 12 sati networkujem. Ja stvarno mnogo volim Ameriku. Meni je Amerika mnogo poslovno prija. Ali se osjetim prazno. Ne. Naročito, ja sam bila u Njujorku, kažu da je San Francisco još intenzivniji i to sam osjetila u Šenženu. Šenžen je napravljen, izbildovan od ribarskog grada
I nema tamo duše. Znaš po čemu se vidi? Sranje suvenire. Da. Suveniri su sranje. A ovo imaš u pekingu, to da ima puno bola, gde ima duše, gde ima istorije, ta imperialistička prošlost, pa bude zlato, pa bude suvoj, pa bude ovo, pa bude ono. Šta ti imaš, brate, napravili ga pre 30 godina grad, samo ga spustili od ozgo, razumeš? I rekli, evo vam sad ste Hong Kong 2.0 i suveniri. Ja nisam ništa uzela i žena. Slušaj, mi ćemo da napravimo sada sledeći segment, moramo napravimo još jednu epizodu. Ovo vam je super kao part 1. Donala malo znanje da što sad komentarisala i da on nije baš klasična marketinška priča, ali nekako marketing je stalno deo života. Kako funkcioniše sistem i biznis i ovo i ono. Jezik je način na koji mi programiramo ljude. Marketing se bavi rečima, koliko god da smo mi ubacili tu tehnologiju, tako da i to sad možemo u poslednju epizodu baš da to jezik je način na koji se programiraju ljudi, opasnosti veštačke inteligencije. Mi radimo jako odgovoran posao i u Kini je to s razlogom regulisano, da ne može svako da priča na svaku temu. Oni Novaka Đokovića stavljaju na naslovnicu, ali Novak Đoković priča o sportu. Hvala. Eto. Hvala vam. Hvala ti još jednom. Hvala ti puno. Biće sigurno drugi deo. Vidimo se u sledećoj epizodi. Let's go. Let's talk brand. Community talks on a mission. Cue the insights.